Taj salaš drže prijatelj od mog muža. To je slikarska kolonija. A ti je? Od 200.000 ljudi koliko je izginulo toku rata u Srbiji, 67.000 su bili partizani. Partizan! Dobro, da li je moguće da ja vama pričam o logorima da to vama smeša? Da li sam bila jasna, Tadija? Zašto uvek ja? Da li sam bila jasna? Da. E sad ćeš mi dati svoj mobilni telefon. Stvarno, sad ćete mi svi dati vaše mobilne telefone. Ljudi, zaključani smo u škole. Kako bre zaključani? Pa lepo, vrata ne mogu da se otvore. Nju ne radi. Neću, hvala. Daj jednu kod, Tadija vrata. Ček, ček. Već je onda objasni, nismo okačili taj klip. Pa mi ni nismo okačili klip. Ćuti, vrata. Znači, mi smo. A te, evo ti ga snimatelj, pa vidiš s njim. A te? A ja sam snimao, pa se ni ne vidim na snimku, materi. Još si mala pičkica, znaš? Pa ko tebe, kad bi ti budeš glavni glumac ovaj. I šta ćemo sad? Čuti, ajde, Vuk! Sam ti rekao. Pa ne, sam ti rekao. Dobro, šta je, smo imali drugu izbor. Ljudi, zvanično saopštenje, jebali smo ježa. A gde ste našli ježa? Reci me, ti karaš to nešto? Sklanjaj ti prljave ruke s mene. Ej, bre, šta ima prljavo u seksu, šta ti je? Nađeš sebi lepo neku devojčicu, neku pravu srpkinju, razumeš? Ostavi me na miru. Kako te ostavi na miru, ha? Kako, brete? Čim te ostavim, ti počneš po školi da pričaš da sam peder. Hm? Znaš kad ću te ostavim, brete? Kad ti nađem lepo neku devojčicu da je kresaš. Vrte, ne bi čitav život da drkaš na mošti, vrte, jel da? Veruj mi, jednom kad budeš kresan u živo biće, glasit ćeš za Hašima Tačija ako treba, znaš? Mislim, ono što ja imam od toga što ti drkaš na moje priče, a? Pa ti stvarno nisi normalno. A ti si normalan, ti i ovi... Mislim, ono, slušate kao neku posebnu muziku što niko živ nikad nije čuo, pikate kauntere po ceo dan i ništa ne jebete. I to je normalno. Prvo i osnovno, mi ne pikamo kauntere. Kanter je za plebs. Dobro, a šta onda pikate? Warcraft. Prešao 12 puta, level sam 89 na Mists of Pandaria. Prate, Mists of Pandaria je sranje i treba da pređeš na Diablo 3. Eto, vidiš! O, iskreno, vi ste debili. Jebe vam čiju. A ne, lepo sam rekao onom smradu da te zove, koga jebe? Nisi mu rekao. Čuo sam ti ispred treći dva. Rekao si mu da sam glup i da ću da odrukam 100%. Kada smo sami, onda je sve cool, a kada je neko šire društvo tu, onda sam glup, onda sam drukara, onda idem u vremeplov. Onda idem u vremeplov, jer me Tadija ne voli. Jesi normalan ti? A? Ja kao tvoja kineska sranja u životu ne bih nosila. Pritom visiš mi na gajbi po ceo dan, ako tebe nikad nisam bila. Pa što? Dvojne smo ikad bile kod Jelene. Nismo, zato što ti uopšte ne živiš na Banjici, nego u Ripnju. I zato što ti baba gaji piliće po dvorištu. Što to ne staviš na blog, a? Pa zato što te blam, naravno. Što pričaš, da ti si pijana? Jesam, pijana sam, a sam s dedinja, a ti iz Ripnja. I šta ćemo sad? Ko je to? Sve te jedan dan odem u školu i taj mali Ružić. On je bio u obrazu. Dođe, vrate, lik, pljune mi u facu. Ja mu raspuzim šamarčinu. Posle škole sačekaju me njih trojica. Njih trojica je mene jednog dobio.
I svi kao, utri, vrate, utri, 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 vrate, šutiraj, šutiraj, sve u glavu jebote, znači, curi mi krv, gledam sam žije, sam mrtav. Pogledam gore, vidim ovog jednog, kaže, jel voliš da pušiš kurac, ha? Voliš da pušiš kurac, jel da li voliš da pušiš kurac, brate? To je posljednje čega sećam. Bio sam u komi. 3 dana. Alo, bre, deci, kaj je novo? Sve okej, bre. Izlazi napolje, bre! On se opusti. Izlazi napolje, bre! Mamo, živim tuđarsku, izlazi napolje!